Miljana Popović je otkrila Miljani Kulić da je Nenad Macanović Bebica sakrio vino od Marije Kulić, nakon čega ga je Miljana gađala čašom. Bebica je večeras razigran, igrao je sa Žanom, a što se tiče vina koje je tražila Marija, on je to sakrio od nje. Rekao je da nema više, rekla je Miljana P. Nakon ovog saznanja Miljana je gađala Macanovića, a obezbeđenje je hitno reagovalo.